Snima. Kad dođeš da prekineš, samo klikneš ovo. A! Da se upravi trn. Ja ću vas kačem sa sanki, a ti... Ja ću na kraju da idem na nogama. A? Na nogama na kraju. Ti me drži, Blagoje. Drži me, brat. Uci! Uvi, to. Evo da. Ajde idem na s ovim. Odlazi na put sudbine. Ta fale kako. A ja ću s ove strane da ih snimam, nekako mi bolje. Ali sad šmijajte kad on sleti dole. Ide Pavle! Begaj, nemoj polako. Simon Amon! Simon Aman, treći pokušaj. Simon! To! Ide ovdje. Ajde! Jane Ahonen! Lagao. I nisam znao kako da zoomujem, brat. Nadam se da će na traci biti uhvaćen jedna naša policija. Idemo na reklame, pogled sa 7 skakonica. Ajmo, Pero.